United Media, vodeća medijska kompanija u jugoistočnoj Evropi, pokreće produkciju novog informativnog programa Newsmax Adria, koji će do kraja godine prerasti u poseban televizijski kanal sa centrima u Srbiji, Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Prvu emisiju iz produkcije Newsmax Adria, Pregled dana, vodiće dobro poznata TV lica Jelena Obućina i Goran Dimitrijević, koji će u ovom formatu dati svoj autorski pečat, a ovoga jutra su naši gosti. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Kolege, dobrodošli i u kolektiv. Hvala, tako kažemo. Hvala. Sve kreće u ponedeljak, je li tako? Da. Kako je zamišljeno da izgleda pre svega Pregled dana? To će da bude jedno veliko otvaranje, da kažemo, ove Newsmax priče. Pa tako je, to je zapravo prvi proizvod te televizije koja će krenuti do kraja godine. Trajaće pola sata, to je jedan pregled dana koji ćemo, Goran i ja, kad se kaže autorski pečat, uređivati, odnosno određivati koje su to, kojih je to par vesti koje su vrlo značajne za život građana. Dakle, nećemo se opteretiti dnevnom informativom na način koji to mogu u ostalom redakciji koji imaju 80, 100 i više novinara. Dakle, naša ideja je da napravimo selekciju i da te teme stavimo u kontekst. Da građanima objasnimo ono što je važno, kako nam se dešava i naravno zašto nam se dešava. Zvuči kao popriličan izazov s obzirom da vesti ima na pretek. Tako je, izabrati baš one koje su najvažnije. Svaka redakcija, pa jedan koji je dosta uključen i prati sve, ipak filtrira, ne možete sve preneti. Mi ćemo to još više sužavati na neke dve, tri, četiri, sad zavisi, teme i stavljati ih malo u širi kontekst i na neki ličan način probati da objasnimo. To je taj autorski pečat. Dakle, to neće biti, ne znam, ipak će to biti vesti. Ne, ali malo drugačije. Koliko je važno da ih povežemo lično, jel tako, i sa gledalcima i da u tome pokažemo i mi, jel tako, tu neku ljudsku... Jeste, ljudsku stranu, svi smo mi ljudi, mi koji to pravimo, zapravo vesti su same, a mi ih samo, jel, priređujemo za vesti se, je ono što se dešava. Jelena i ja smo dovoljno različiti da se tu vidi razlika u nekom pristupu, opet dovoljno slično razmišljamo da je to i dalje to. Svejedno, da li je ona to uređivala ili ja, i kako to sve ide. Koliko je važno i koliko je ovo prilika da zapravo se uradi ono što vrlo često dnevno novinarstvo ne stiže, da se ode iza, jel tako, vesti, kako je to rekao i Slobodan. Tako je. Znači, to je idealna prilika i mi ćemo tu, i to građanima treba, i mi ćemo tu priliku iskoristiti. Ja mislim da smo spremni u smislu, imamo za nešto što je nova redakcija, ne mlada, nego nova. Dakle, imamo iskusan tim, imamo iskusan tim. U najboljim godinama, da se tako izrazimo. Imamo iskusan tim, imamo ljude koji su spremni, koji jako vole posao, spremni su da rade. Za njih je ovo izazov, za nas je izazov. Mislimo da je potrebna takva emisija i čitava televizija će ići malo u tom pravcu. Dakle, što više autorskih pristupa, vestima, intervjuima, sve jedno što godi kad se ne bude razli. Mislim, za gledalce to dobro zapravo, da imaju veću ponudu. Tako je sveme, da. Kao i kada govorimo o bilo kojoj vrsti tržišta. Je li vam ovo, kako bih rekao, brz početak jednog projekta? Znamo da se vrlo često novi projekti, posebno u medijima, razvijaju mesecima, međutim, čini mi se, evo, i sa strane gledano, samo što smo čuli, već počinje. Jeste, da, prilično je brz. Da, ali recimo da ste nešto kasnije čuli nego što je zaista počelo, ali da je brzo, brzo je, kapitalizam je surov i za tržište zahteva, dakle, dogovor je takav, kreće se tako. Dogovor je takav, ide se na iskustvo i dobro volje do znanja. Dobro, dobro, i entuzijazam će to svakako da pomogne. E sada, jel već moguće sagledati i neki tempo i krajnji okvir tog prerastanja Newsmaxa u čitav kanal do kraja godine? Da, ovo je neka vrsta spin-offa nečega što pravi redakcija Newsmaxa koja će rasti i to će do kraja godine, po sadašnjim planovima, postati zaseban kanal. Ovaj Pregled dana će ostati i to će biti samo jedan od segmenta tog budućeg kanala. E sad, o tom potom šta će tu biti? Tu će biti nekoliko drugih stvari. Najviše pitanje za Slovu. To se još razvija. Gospodina Georgijeva pitajte tu. On je vizionar čovjek. Da, ali biće hard talk emisija, biće emisija intervjua jedan na jedan, biće više voditelja sa jednim gostom i obrnuti i tako dalje, koliko ja sam nešto načula. Dobro, dobro. Dakle, plan postoji, neki okvirni rok postoji, postoji i premijera, launching date, dakle, ponedeljak. Da, launching date ponedeljak, da. U 20 sati, polusatna emisija. Uzbuđenje na nivou?
Trema. Nikad nismo radili pa tako. Tako. Kako kažem, kad ne budem više osjećao tremu, neću se baviti ovim poslom. Tako. Tačno. Znaš sve. Onda sve što vam odgovara od onih uzrečica pred početak, da li su to slomljene noge i ostalo, neke se srećom. Hvala. Čekamo taj ponedeljak i 20 sati. Evo, to je informacija koju vam nudimo za kraj ovog izdanja Novog dana. Budite u ponedeljak od 20 sati uz pregled dana na Novoj S, odnosno Newsmaxov novi i prvi proizvod. Budite i uz N1 u nastavku ovog programa. Sve naše informacije i sadržaje pratite i na internetu putem naše internet stranice i naloga na društvenim mrežama. Vidimo se ponovo sutra. Prijatan i lep dan.